Ovo je Skywars, najduža epizoda. Pusa! Mua! Ćao! I pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu Skywarsa. Evo sad nam svi tu došli čestitat. Ovo je pogotovo je dečko u plavoj majici. Sretan rođendan. Sretan rođendan. I koristim svoju teksturu koju sam ja napravio da vidite da je ovo prelijepo. Hvala se. To je interneta. Nije, ja sam ju napravio. Ja sam je napravio. I nisam sam ovaj put, ali igramo solo. Da, tako da ćemo, ja očekujem ban. Nećemo dobiti banove, ovo je zabranjeno, mislim to je dozvoljeno. Da, dozvoljeno je, tako da djeco... Ne, creeper! Imajte svaki dan. Narančasta boja mi označava iron, vidite, žuta je kao gold, i tak to, i creeper me baci skoro. Ovo tu vam je solar ili nešto. E, pisalo je da ne smijemo timovat. Tam. Nećemo ih poštivati. Joj, kako imam malo srca. E, moram se skinuti onaj cheat sa kojim smijemo timovat na ovom serveru. Da, da, to postoji. To postoji. Da, to postoji, zove se... Tim, jel da? To se, da, tim se zove, da. To je ono kad više ljudi timaju, ali mi imamo novu tehnologiju koju da možete, stavit ću ja u deskripciju pa si skinite pa da možete timavat. E, ja vas neću. Da vas ljudi, da vas ljudi ne banaju. Šalim se, to ne postoji. Ne, postoji pa... Ljudima sad kraj nema, sad ja bi ću... Šalim se. Moraš napraviti aplikaciju, šta sad? Joj, ajde, evo, sa vas ću sve napravit, ajde. Ajde. Treba ko Diamond Sword? Idemo se, doviđenja. Ja trebam Diamond Sword. Ovo je kraj videa, šalim se, evo je tek početak. Doviđenja, pozdrav, čao. Vidimo se u sljedećoj epizodi, pip. Ne vidimo se. Kako ova cool tekstura, Isuse Bože, a... O moj Bože, tako je zakon, moram ju downloada definitivno. Vidite tamo sa lijeve strane jednog nuba koji je sad pao negdje? A to si ti i ona, sorry. E, a. Gdje je taj nub? Gdje je nub? Ja. Ti, ne, pored tebe. Uuu, pored tebe. Jel neko vidi mene? Bilo gdje? We are full diamond now. You are... Ček, pa, a ko ste vi točno? Ja nemam pojma ko ste vi. Ja sam... Minecrafter. Aha, ja ne. A ti sam Minecraftaš, aha. Da. A malo ljudi. Ja minem i craftam. Ja ljudi sam. Ja ljudi samo. Pričekajte minutu, imamo tehničkih problema. Neko od mene. Tehnički problemi. Kakvi tehnički problemi, ja ne vidim nigde. Ne vidim ih ja. E, daj, pokazat ću vam kak se tekstura zove i stavit ću u opis. Oda PS. Deadly King, Likey Block, Alpha. Ja sam ubacio blokiće i... Ja mislim da ću ja prvi da umrem. Biće zabavno. I mislim da će me neko pogoditi sada. Oh my god, upravo sam ubila nekog velikog bitba. Can I kill you? Ne! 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 Stop! Ne! Ne! Hoćeš me lupit? Ajme lupi još jednom. A daj, di bacam diamond. Ajde, lupi me još jednom. Lupi me još jednom. Ne smijem. Mir! A daj, noob jedan, gle ga, brrrr. E, gdje ste vi? Mi smo na otoku. Jel' tako? E, daj gledaj, MC Petah, daj. To sam prvo primijetio, chat odmah. Ok, bridžam, vidiš MC Petah, daj. Ma super. Pazi, neko je na centar. Kako? Ja sam baš full diamond. Koliko si to uspjela? Koliko? A ja imam... Šta? Ja sam izgubio dva srca upravo. Mogu da te gurnem, deadly. Najn! Znam da ti neće meri. Hoćeš me gurat? Kaj je bre, ale? Hoćeš me gurat, a? Hoćeš me gurat? Hoćeš da zajedno poginemo, a? Hoćeš da TNT stavim? Hoćeš da poginemo, a? Ej. Hoćeš da poginemo, a? Sad je mi želam sam, jer... Da poginemo! Oh my god, koji ti ne gurat?
Hoćeš da poginem, a? Vrlo mi je žao zbog dodatnih zvukova, to su definitivno zvučni efekti moje mame. Da. Pozdravi mamu. Ček, mi snimamo, fuck. Šalim se. Ajde, idemo u ljobi, aha, osam. Ja sam isto osam. Rekao sam osam. Osam. Ajde, dođite bi u jedno. Šalim se. Dance. Hoćeš pilolu? Naj. Ajde, krećemo. Dance. Evo, možemo sad krenuti negdje. Ćemo. Idemo u tablo. Idemo... Ti si... idemo u 90. Ajmo. 90. Idemo tam do blokova. Ođe. Znate li vi koliko je zabavno ubijati ljude sa pikexom? I pozdrav ljudi, evo nove epizode. Šalim se. Da, Pali na F5, pa mene gleda, evo. Idem ja u čošak plakat. Ajde, plać. Ime, ko snima? A da, sam da se zna. Ovaj tu lik, njegovo Skype ime je... Molim? Neću izdat ja. I da, stavit ću Skype name. Tako da me svi možete kontaktirati, pošto sam napravio Skype. Da me ljudi može kontaktirati. Da, zadnji put kada si nekom dao Skype, to je bilo super. Zadnji put kad je dao meni Skype, bilo je ovo. Šta? A samo neki ljudi imaju privatni moj Skype, tako da... nemojte... Daj mi privatan Skype, Pa imaš ga. Nemam ga. E baš sam takav. E baš ću bit takav. Poison... Također, zvučni efekti, moj bake. Da. Joj, ne! Najpucati, Bush me ubil! Koj? Ja, guša me guši. Joj! Da? Što si rekao? Guša me guši. Joj, baš me guša me guši. Ne. Petra, MC daje. Ja opet imam manjak srce. Ja sam opet to prvo primijetio u chatu. Smrti primjeći. Petra je umrla. Jeee! A znaš šta to znači? Da ćemo mi opet zajedno umrijeti. Wow, znaš kako si ti jezim, nemaš usta. Zvidi ovo. Ja sam sada u tvom skintu i nemaš mozak ti usta. Kakvu kintu? Joj. Ja idem ka centru. Najcentre. Gdje je skroz sa drugim stranom? Gdje? Gdje si ti? Gdje? Ej. Hvala, molim. Znaš... Oj bože! Šta? E daj malo dođi tu prema centru ovdje, please. Ko? Daj malo. Ti. Samo malo odi prema centru. Ti, ovdje. Vidi ga! Aaaa! Jes! Sam će da dođem sa leća. Moj prijatelj me ubio skoro. Mislio sam na creepera. A mi je dead mraz. Vidi ga! King Dušan. Petra ima koga na centru? Ima li? King Dušan je! Sam man. 007, pozdrav! Za 16 sekundi mystery chest. Ti se otvara. Neću da ga uzmem, ne treba. Neću.
Pozdrav, frajeru, tum, tum. I pa pa, blablabla, ubio sam ga. Pozdrav. Ovaj. Zdravo. Mislim da sam ga ubio. Mislim da nisam. Zdravo. E, jel ti briđeš, Jovane? Ja sam na centru. Da, super su mi zvukovi, jel da? Ubio sam još nekog. Šok. Baš me zanima, jel vam se sviđaju moji blokovi? Baš me zanima, jel sviđaju pišite u komentarima. Efekti, da. U komentarima, da, pišite. Ovo tu je razgovor jedne odrasle osobe i još jedne odrasle osobe, da. A ovo tu je zvuk štrika. Možete ne downloadati sve to u opisu. Ali ja baš želim to downloadat. A dobro, moraš onda uzeti iz videa. Ha. E pa ništa. Sorry, to nemaš na internetu, ne ide takvih efekata. Evo, to je zvuk padajućeg mobitela. A to da čuješ padajućeg monitora kako? Kakav zvuk? A da, do mog otoka ideš, a? Ja sam na tvom otoku, ja ti došao krast iteme samo, ne, nikad drugo. I došao krast iteme. Jo, ja sam došao pa strijeli svoje. Strijeli, dođi dolje, aj skoči tu u rupu. E, vidi, neko je na centru tiču. A skoči u rupu, to je... A ja sam na centru. Čekaj, sad ćemo se mi malo pojačati ove, na osmicu. Ne, vidim te. Da. Ej, stani, tako, hvala. A, to si ti? Ups. Stoj. Stoji tu, daj želim se skuđu. Ej, Kjer, što si sve odvali? Diamond! Pa da, vidiš kak ti ja lijepo to sve ostavim i onda ti ne dođeš po to. Ne treba, bacio sam si, ne treba. Kako da zovem ovog kuće? Stvari koje ja bacam iz svog inventorija nisu važne. Jasno. Odu Diamondi. Oh, da. Bacio sam si diamonde. Fuck! Namjerno. Da. Namjerno, sigurno. Uvijek. Nisam namjeravao. To mi treba, sharpness, jedan. To mi treba. Ljudi. Molim. Još svi protiv nekih nubova. Molim? Da, znam. Ako želite izgubiti, slobodno se javite. Jedan je, da. U opisu. Na Facebook. U opisu, da. U opisu. Ja bi dovršio svoju izjavu. Ne. Ako želite u buduće izgubljavati igre, slobodno se javite na MC Petra Facebook stranicu. Ne, da, znam. Stavit ću je u deskripciju. E, desi. Malo, sutra, Đuro. Ja sam Filip. Da, naravno. Pozdrav svi. Ja sam Radaš. Motim, to je iz mog razreda, pozdrav. Pozdrav. Pozdravite sve iz mog razreda. Ko će doći 27.2. Ja ne. Ne dira mi Kera, e. Ko sad će slikat sa mnom? Biće. A posle neće slikat sa mnom. Ja. Znam. Al mene ne možete sliku. Da, ti nisi tu. Šta je? Evo ti je dve ender pearl. Di si, mogu si enchantat. O moj bože, kako dobre zvukove imam, pa moj novi ringtone. Dođi. Sharpness 1, unbreak power 3. Još drveta, gdje ti? Oh my god. Daj mi drva brzo, da napravim bow. Evo ti drva. Da, daj mi bow, šta je tebi deadly. Evo ti drva. Čekaj. Ti se približava, Deadly. Kaj? Ti si ovaj iz onih Ninja Kornjača, ona parodija. Da, to sam baš nikada gledao. Zoom dole. To je najbolja parodija ikada. NE! NAJM! I wanna...
kisiju. Šta uradi lik? Gdje nestane? A ubio sam. A ubio sam. Ostaješ jedan lik. Gdje je te lik? Pozdrav profesore, šta ima? Ljudi, pa vi znate da je vam ostao one lik. One? Znamo. Šta? One, možemo ga naći. One people. One people. One people, trust my sas. Oh, where are you now? Oh my god! Koji on sreću ljudi imao je? Daj, odi do njega. Bilo ko. Bilo ko od vas, samo želim vidjeti veliki fajl. Evo, ja ću... Wow, koji wow, super! Baš si pro! Tišina! To, Vuče, spasi! To, Vuče! Ja sam ga ubio! Nisi. Nisi ga ubio, nisi ga ni tako. Ja ga gađam samo streleno. Iz... Al sam ga ja na... Dobili ste ga! Jel umro? Jeeej! Nije, jeeej! Sad ste samo vi, ljudi. Mislim da znam ko će pobijediti. Znam i ja isto. Full Diamond. Ovaj, ništa. Znam ko će pobijediti, on je dečko u Full Diamondu. O, nešto toplo je u ovoj foliji, da. Folija. Kako sam te pogodio! Jodil. Ajde, gađem više, da dođem tebe. Ajde. Ne, ne! On me hoće, on me hoće gađat. Ne, mama, pomozi. Pardon? To su bili neki slučajni... Idemo replay, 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 evo još ne, replay. Ne, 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 ne. Ajde, ajde. Neka neko pobjedi, pobjedi. Ne, baci lavu, ne. Jeej, GG! GG, sretna vam nova godina svima, jeej! Tararara! Opet daj moja mali kanala! Ne mi pjeći ni doga, ok? Please, hvala. Idemo još jednu game odigrat. To ljudi, konačno sam postao noob u ovoj igrići. Jeej, konačno nisam! Idemo još jedan game odigrat, tako da... Petra, ovaj put ostane živa. A prosim, sam živa. Vrlo dugo za... Zgasit ćemo playere da me ne živciraju. Jeste svi ušli u Hub 7? A, nismo. Ajde, idemo svi u Hub 7. Imate 5 sekundi. 5. 4. 3. 2. 1. 0. 0. Neću, koji će neću. Zato što sam već u njemu. Ajde, u koji ćemo? Ajmo ovo i 6. Čekaj, čekaj, idemo u 12, može ne. Da, u 12. U 6, u 6, u 6. A daj, nema me, ne znam. U 12. U 12. Ne mogu, pun je. Možeš. Ajde, izaći ću, evo. U koji? U 6, evo, u 6 ulazim, evo. Ne, ali 6 je pun. U 6 sam ušao, nije puno. A ne može ona ući. Točno to. E, možeš sad ući? Za sam ja izašao. A, izađite. I idemo u... 41. Jesam, jesam, jesam. Jesam. Idemo u 42. Nadam se da je nešto fino. Idemo... Exit. Čekaj, hub... Bla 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 bla. Bla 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 bla. U kojim hodinu? Ja sam profesionalizam. Da li ova nije s nama? Izađi, Deadly. Ova, oprosti. Ova. Ova. Evo, mijenjam svoje ime kanala i... Ova. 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 Ajde, idemo unutra. MC ova. U jedan, u jedan. MC ova. U jedan, u jedan. U jedan, dajem ti jedan. Jeste u jedan? Nisam. Nisam u jedan. Dajem ti jedan. Kaj? Bok. Petra. Efekti.
Petra? Da, Deru. Jesi u jedan? Jesam. Di si? U jedan. Aha. Deadly! Ja sam na parkuru. Dođite se slikat sa mnom. Dođite u arena centar. O, ne, tu sam. Vidimo se u areni centar. Dođite kod Deadly-a kuđi. Čekam vas. Da, evo, ja ću sada odati njegovo ime. Čekam vas. Čekam vas. Sam sam u sobi. Upravno igram. Upravno igram Minecraft, sam sam u sobi, samo da znate. Pa ne bi igrao sigurno s nekim, ono, daj. Ja pričam sam sa sobom, znate, to vam je nova tehnologija. To vam je nova tehnologija, kad pričate s mikrofonom, u biti pričate sami sa sobom. Da. Točno tako, i mikrofon ima ime. I onda neki ljudi misle da pričate sami sa sobom. Opa, ja već dobila full diamond, kad ti ide. Ja sam dobio od Deda Mraza, jej! Deda Mraz! Je, odavno otišao. Mogli bi pjevat neku pjesmicu? Koju? Ko će prvi započet? Oprosti, ne. Evo ja. Saznala sam da neki iz mog razreda gledaju u ovaj kanal, tak da ne. Hvala, ne treba. A, boj se, boj se, boj se. Ajmo, ajmo. Jeste spremni? Boj se, boj. Ja se neću sramati, tako da sorry. Neću ni ja. Šalim se, šalim se. A mogli bi? Sramotit se. Pa i moji gledaju svi, ali znaju da sam lud. Ajde, mi smo ludi, mi smijemo pjevat, ajde. Jesam ludi. Ko želi pjevati sa mnom? Neka digne ruku. Ja. Ali ne vidim ti ruku, sorry. Da. Nja. Digni ruku malo više pa ne. Nja. Čekaj, jer mi sad vidiš ruku. Ne vidim. Ovaj poison. A, srce me boli koliko me ovaj poison dira. Ajme meni. Jaoj. Nemoj. Srce, joj. Ajoj. Sramota. Kako te nije sramota? Kako to možeš da radiš? Pa ne možeš mi to raditi. Kako se osuđuješ? Jesi ti normalan? Sramotiš me, nemoj. Deadly, sramotiš me, molim te. Pa nemoj da se sramotiš. Nemoj. Nemoj se sramotit, nemoj mi tu biti, šta me gledaš, hoćeš problema, a? Šta je, mogu ti spamat s bom, a? Prostite na maloj ludosti i izletilo mi je. Da, uvijek ti izleti. Ali ja se ne ispričavam, tako da nema veze. Kako sam vas kurio. Oh, jumper, kill you, man! Oh, fuck! Nine! Jebo, ja! Umro sam! To je pravi. Nisi umro. Je, umro je. Umro sam. E, daj se tupaj do mene. Umro sam. VIP me ubio, VIP. Tebe je VIP, ko te ubio? Mrtvo. Nažalost, ja odustajem igrat. Dođi tu do mene, Deadly. Sad sam ja prvi umro, tako da. Ne mogu više, nisu. Samo dođi, okej? Ode dođi, ja. Evo ti ga like. Ovo je za Deadly osveta. Tako mi je žele. Up, mrtav. I šta će ona sada uradi? Skočila na dva bloka. Evo. Deadly, ali ima nekog na centar? Ima. Diamond! Padam sa dijamantima. I zašto je moje ime prekrženo? Da, mrtav si. Da, mrtav si. Nisam! Sad ti misliš da ti možeš živjet? Ne. Imaš na centru Spidermana. E, neki frajer zuri u sunce. A ne. To su ti hippie.
E, pa otkad imaš u Minecraftu sunce, ja ga nemam. Ja sam ga isključio, frajeru, ja neću bit debil ko ti da gledaš u sunce. E, ček, idem bridžat s njim. E, blok, tuf, parkour. Gdje su svi likovi, pa šta je ovo, narode? Vidite neki tamo like. To ti je to. Nemoj ga gađat. Ne, zašto si me pogodio? Ne, to je njegov sin, pa pusti. Zašto si me pogodio? Zašto si me pogodio? Ja sam briđo s njim. Ja sam mu pomagao. Okej, sad moram napisati u čest. U čest. Šta ću da pišeš, ja sam pričao s njim, a? Samo s tim njim. Petra, si živa? Yes, ko bi rekao, jel da? Zapamtite to što je pisalo u četu. Zapamtio nisam. Nisi ništa napisao. Tako. Evo je Petra tamo, sad se gađa. Ne, nemoj. Da te podsjetim da sam tu sam. Ajde, pa ubijajte se. Da mogu završiti epizodu. Aha, pa mogu se ja ubiti sam. Ovo je Minecraft Skywars na HiveMC.com. Skywars solo. Solo Skywars. Da, solo, solo. Petra, mogu da ubijem. Jovan nategnu strijelu. Petra briđa, šta će se sada desiti, on skače, drži mač. Ajde. Gledaju se. Ajde. On nategnuje strelu i puca i ništa. Svarno. I povlači se, boji se, bježi. Bježi, ja. Šta će ona učiniti? Kako me gledaš? Šta me vidiš? I stavila je, stavila je blok, stavila je blok. Pogodio je u leđa. To jest, di te pogodio? U vrat te pogodio. A, u ruku te pogodio. A, nemoj ugađat, tu je boli, znaš. A, izmini. Nisam znam. Ona čuči, pa skače, pa briđa. I leti strijela, leti, leti, leti. Fule. E, sad imam dva džukca. Skoči, skoči, možeš skočit. Ma neću. Možeš skočit, ja sam sad skočio. Ja ti rekao da skočiš. Ne, neće ona mene slušati. Ne, želim pojesti gepu. Idemo do našeg neprijatelja. Da vidimo. Nakon dugog vremena piše u chatu. Dobro se pamtite ovo. Zoomirat ću u videu, tako da ne brinite. Zoomirat ću. Pa gdje su ovi likovi, bravo? Ja znam, odi lijevo, odi lijevo, odi lijevo. Ne, idi lijevo, odi lijevo. Neko se briđa od njih. Ne, ozbiljno, odi lijevo, odi lijevo. Ne, briđa se. Iza tebe je. Ide ravno, sad tu. Iza mene. Stani, stani. Odi desno, e sad ide ravno, ravno, ravno. Još jednu kocku. Tamo, pravo. Još jednu, sad. Još jednu, sad skoči. Evo. A daj, ne! Da, ja... Mene si našao, e. Ja ću definitivno... E, pa faka ti tu, frajer, vidi, ja se nisam šalio. Ozbiljno sam ti rekao da je tu. A nemam strele više. Lis. E, vezi sad. Da otkrijemo veliku tajnu. Što će biti... Evo, još jedan mrtav. Ovo je Skywars, najduža epizoda. Pamtite u čestu ove reći, da ubijem. Najduža epizoda. Kako sam znala da su štrudle? Ovo je prvi game, ovo je prvi game koji igramo na Hive. Nismo radi failove na ovom serveru još. E, znam s čim ću da briđam, stavim. A ja imam jednu veliku. A prodajem jednu malu. Uje, oj. Pa ti si neki, pa ja. A jedna je malo duža. What the fuck, ovaj liku radi? Ja sam ti prdnuo. Ne, ubija mi Vuka.
Ajde, ajde. Hoće timat s tobom, ajde kao znaš ono, bacaj tim, to je te spike neke brije. Eto, ajde briđaj sad, ja ti govorim šta ona radi. Ja ti se zaderem kad ima bow u ruci, ajde briđaj, briđaj! A nemam bow. Znam. Ajde, ja ga pratim. Briđaj. Aha, tako je bolje, nema da bežiš. Briđaj, ja ti kažem kad ide na tebe. O moj bože. Briđaj, ja ti kažem ozbiljno, ali sad ozbiljno. Ajde, smotani, ajde. Ajde, brzo, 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 da vidim šta radi. Ne mogu više. Stani. Ne! Ua. Stavi dva bloka još, to jest... A, fuck, ne! Stavi, stavi! Stavi još jedan, stavi ga! Ne! Ja ti kažem da ga staviš! Stavi blok! Stavi blok! Sada stavljam, on me ubi! Stavi blok! Još jedan! Stani! I sad se vrati, vrati se! Oh, tako. Ne, ne to radit. Ne! Pođe si ovaj! Ta ne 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 dva! Noob. Zato što nisam snimao. Kje, kje, kje. Ali ja sam te snimao. A, ko to pada? Ti znači da ti nisi jedini, jel? Da, znam. I pobjednik ove igre sam ja. Vatromet puca samo radi mene. Okej, okej, idemo svi na hub. Nula. Može. Osam. Ajmo svi na hub 8 i dođite do parkura tamo. Da odjavimo odjavnu špicu. A svi u komentar. Ajmo, moramo izmisliti neku outro pjesmu. Šta ćemo? Ja ću izmisliti kad dođete do mene. Jo, ja sam Jovan, jo. Denis mara nogo, jo, jo. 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 Ajde dođite do svi do ovdje mene. Ja ne. U hub 8. Ja ne. Molim vas. Od vas slukaj MC. Ja nisam. Ja nisam. Ajde dođite. Dođite svi gore. Ajde. Dođite svi gore. Ajde. Kao što vidite, ja sam lagana. Ok, vi pozdravite ljude, ja ću jednostavno ostati ovdje i lagat. Kao, nažalost... Jovan, pjevaj! Nažalost... Ja sam mala, devoj! Di si ti? Daj, idemo, u kojem si habicu? Ja sam habasem. A ti? Ja ne znam, meni dalje piše game all. Sam lud. Ja vidim deadlya poop. Ajde, dođi do mene. Jip. Brati me. I di si? Ajde, sam te pokrije mene jer ja nisam u mogućnosti. Di si ti? Pored tebe. No, ozbiljno, di si ti? Ma ne ti, nego ona. E. Ja sam negdje u nekom hubu. Ne mogu. Okreni se prema meni. Odjavit ćemo onda na bez nje. Da. Vidi, oba dva imamo crvene oči. Aaaaaa! Okej, okay, ja. Vampir! Ti imaš usta, ja nemam. Minecraft mi se krešu. Zato pričam o volku, mogu vidjeti. Ej, ajme pogledaj, ajme, malo digni glavu lijevo, lijevo, gore, gore. Stani, vrati! Stani tako, stani! I hoćemo odjaviti epizodu. Hajde. Hoćemo. Ajde. Hajde. Kreni. Jedne zimske noći, tam gdje da, je moja ja, povidio sam zmaja ja. Čekajte, tu sam na Skywarsu. Vidi ona ženska tam luta, ne ja vis, koji briga. I to je bio... Vidimo se do sljedeće epizode. Pozdrav! Ćao! Ćao! DF9. Pusa! Ćao! Ok, ovo nemojte staviti video.